Audio Jungle. Okej, okay, prelazimo na nivo 1. Nivo 1 se radi 4 nedelje. Poenta nivoa 1 je da pripremi vaše telo za mnogo kompleksnije vežbe koje će kasnije uslediti. U prvom delu akcena se najviše stavlja na vežbe koje se rade bez opterećenja. Ne treba mnogo mašina, što je vrlo zahvalno ukoliko radite vežbe, na primjer, kući ili u nekim teretanama koje nisu, Bog zna kako, opremljene. Ono na što najviše obraćamo pažnju jeste da ovladamo svojim telom, da naučimo da kontrahujemo mišiće i da sve vreme držimo tenziju na njima. Nemojte da slušate kada vam neko priča, drži noge napred, drži noge pozadi. Apsolutno slušajte svoje telo i slušajte sebe. Ako noge stoje tu i vi u toj poziciji maksimalno osjećate mišić, to je pravilna pozicija. Idemo, Jovana. Uvek u gornjem delu pokreta, to jest u težem delu pokreta, zadržite delić sekunde i stegnite mišić. Na taj način, znači, najbolje ćete upoznati svoje telo i posle apsolutno nema nikakve prepreke da dodajete bilo kakvo i bilo koliko opterećenje.